sve više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koje seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Spomenik prirode Lazarev kanjon jedan je od najimpresivnijih elemenata reljefa Kučejskih planina i jedan od najznačajnijih centara biodiverziteta na Balkanu. Usečen u debele krešnjačke stene ispod malinika u dužini od 9 km, okomitih divljih litica sa brojnim procepima i pećinama predstavlja najduži i najdublji kanjon u istočnoj Srbiji. U najlepšem delu kanjona, na liticama gde bi mogli da žive i sami bogovi, porodica Mustecić, u potpunom skladu sa prirodom, razvija svoje seosko-turističko domaćinstvo. Njihova ruralna turistička ponuda, sama po sebi podvig, zaslužuje svaki trenutak vaše pažnje. Zato uživajte u minutima koji slede. Za one koji dolaze iz Beograda, domaćinstvo Mustecić udaljeno je 238 km ili 3 sata lagane vožnje. Najlakši pravac vodi autoputem E75 u smeru ka Nišu, sve do isključenja za Paraćin. Dalje pratite oznake za Zaječar i Bor da bi posle 54 km vožnje skrenuli u levo u pravcu Varoš i Zlot. U Zlotu, u kući gde žive, radi daljeg transporta, dočekaće vas ljubazni domaćini. Današnje putešestvije nije još završeno. Evo nas sa članovima porodice Mustecić. Domaćini, dobar dan vam želim. Dobar dan. Dobar dan i dobrodošli. Bolje vas našli. Srce mi je puno kad vidim ovako veliku porodicu. Domaćine Zorane, imate pravi mali tim, pa ako možete vi kao kapiten da nam predstavite ostale članove. Jeste, ovako. Da se predstavim, ja sam domaćin Zoran Mustecić, moja supruga Slađa, Miloš, ćerka Ivana i Zorana, mala Petra, rođaka Iva i sin Ilija. Ilija, da. On nam je najmlađi domaćin, pa moramo posebno da ga pozdravimo. Zdravo Ilija, mnogo si slatka. Da. Vaše domaćinstvo na liticama Lazarevo kanjona je još uvek neotkriven biser ruralnog turizma istočne Srbije. Vi ovde u Zlotu živite i ovde je samo početak priče. Mesto gde dočekujete goste, a glavna lokacija tek sledi. No, moram prvo da ispoštujem domaćicu i ovo lepo posluženje. Baš tako. Brzo se stigne iz Beograda, ali nije loše da se malo okrepimo. Domaćica, šta ste nam izneli? Evo ovde imate domaću rakiju od šljive i med od maslačka. Od maslačka? Baš tako, da. A pa to je privilegija. To skoro nisam probao. Kakvu boju ima? Na izgled deluje kao običan med. Da, kao pravi med, a inače se ukuvavaju voda i šećer sa potopljenim maslačkom. Ako mi se dopadne, ukrašću recept. To je najbolje u koje vreme? Proleć. Ima li razliku u odnosu na običan med? Nego šta? Ima. Automatska detoksikacija organizma. Da. Malo vode. Naravno, da. Kažu da je maslačak najbolji za pluća i, boga mi, već osjećao. Za pluće, jeste. Da. Za plućne bolesti. Da nazdravimo u to ime. Može. Šljiva? Šljiva, da. Normalno. Ede, živeli i dobro nam došli. Bolje vas našli još jednom i da nam dan tako bude sladak ko ovaj med. Tako je.
baš je lepo legla. Ko budali šamar. Šalim se. Nego da uputimo naše gledalce, a vaše buduće goste, kako ovde funkcionišu stvari. Znači, gosti prvo dođu ovde kod vas na domaćinstvo u Zlotu da se osveže od puta, pa ih onda vi džipovima vozite do vrha Lazarevo kanjona, gde se nalazi objekat. Vidikovac Kovej, sa imanjem čije okolina obiluje mnogim vidikovcima, uređenim stazama, šetalištima i mestom za kampovanje. A pre nego što krenemo, red je da odamo priznanje. Možemo reći vizionarima koji su pre više od jednog veka započeli celu ovu priču. Domaćice, da malo pojasnimo bajku o domaćinstvu Mustecić. Krećemo od naših predaka koji su inače započeli ovu istoriju, a mi nastavili ovaj sa radom i upotpunili celo domaćinstvo. U svečanoj sali upoznali smo jednog od začetnika domaćinstva Mustecić. Dobar dan, sa kim imamo čast? Dobar dan. To je svekar. Deda Vlastimire, poštovanje. On je bio zadužen za jedan veliki poduhvat. Pošto na Koveju nema vode, on je prokopao kanal i tu sada imamo 2 km dugačak kanal i sada imamo pijeću vodu, bez koje ništa ne bi ni bilo gore. Dakle, obezbedio vam je gore uslove za život u svakom smislu. Baš tako, baš tako. Domaćine, odmah su mi za oko zapale ove stare fotografije. Ovako, iza na fotografiji, znači gore koja je na zidu, to je pradeda i pravba. Bukvalno je ta pradeda i zaslužena za sve ovo, znači svega ovoga ne bi bilo da on nije postao. On je kupio imanje 920. tamo na Koveju. I on je začetnik, znači, svega ovoga što danas radim. Aha. Zatim, iza njega je bio njegov sin, moj deda Ilija. Otac mog oca, on je uređivo svo to imanje, vidjet ćete gore na fotografijama i snimcima koliko tih zidova ima okolo urađenih, proširio je livade. Znači njima je, pošto se bavili u to vreme stočarstvom, sa tri strane su im kanjon presecali, znači svaki izlaz, imaju samo prilaz sa jedne strane i nisu morali da rade neke veštačke ograde, nego im je to jedna prirodna ograda da im stoka ne bi išla dalje. Ništa. Onda put pod noge do vrha Lazarevo kanjona. Polučasovno putovanje džipovima do ove oaze mira je svojevrsna adrenalinska avantura. A po dolasku u etnokompleks Konvej Mustecić sledi susret sa jedinstvenim prostorom za sve ljubitelje netaknute prirode, gde posetioci mogu da uživaju u autentičnom smeštaju. Domaćoj hrani spremljenoj na tradicionalan način i predelu na samom rubu Lazarevo kanjona, koji ima pešačku stazu duž koje se nalazi desetak veličanstvenih vidikovaca. Sa domaćinom Zoranom krenuli smo u obilazak glavnog smeštajnog objekta. Zorane, starinski sistem otvaranja vrata. To je stari sistem otvaranja vrata. Ovo je prva smeštajna jedinica. Koji su ovde kapaciteti ležaja? Ovako, znači ovde raspolažemo sa 8 ležaja. Dobro. I ovo je naš glavni smeštajni kapacitet, znači za naše domaćinstvo. Da vidimo kako izgleda unutra. Kako je prijatno. Odmah sam se rasladio od spoljašnje vrućine. Ovde nema više od 20 stepeni. Možda i manje od 20 stepeni ima. Ovde je jako prijatno leti da se spava, zato što je pojata urađena od blata. To je trik. Tu je samo blato i drvo u pitanju, ništa drugo, nema nikakvih drugih materijala. Dopadaju mi se ove grede. Ove su grede, uopšte nisu farbane, one su samo čišćene četkom, zato što je ovde nekad bilo ognjište koje smo, nažalost, morali da zatvorimo zbog raznih ovih puhova, glodara, eto, zbog toga. Inače, hteli bismo da to bude u funkciji, ali je jednostavno nemoguće zbog toga. Iz bezbednostnih razloga jasno. Tako je. A šta je ovde bilo ranije? Ovde je bilo ognjište i tu se nekad koristilo za spremanje hrane, za kuvanje, znači tu je bilo bukvalno... Centar zbivanja. Centar kuće, znači kuhinja je bila tu u ovom delu. Zato je peć baš na ovom mestu. Mi smo stavili jednu peć ovde da bude kad dođu ovi jeseni... Hladnije vreme. Tako, hladnije vreme, znači možda se loži, grejemo tako i drugu prostoriju, tako da se cela ova pojata greje u jednom cugu, znači i zagreva se. Moram da pohvalim da je sve jako uredno i čisto. Da pogledamo i drugu prostoriju. Ovde je samo spavaći deo. Jest, ovde je više spavaći deo, više za odmaranje. Imamo malu biblioteku gde može neko da sebe pronađe, da odmara knjigu sa lekovitim biljem i tako.
Meni treba knjiga o tome kako da zauvek ostanem kod vas u ovoj prelepoj prirodi. Tako je, znači, glavna stvar je u tome da ovde dođe da se prenoći, da biste dočekali i veče, a i jutro. Pun doživlje. I osetili sav ovaj miris, znači, ove prirodne sredine. Ne sumnjam da je neprocenjivo. Pošto nisam video kupatilo u okviru ove jedinice, ono je odvojeno. Jeste, jeste. Znači, odvojeno je sanitarni čvor odvojen od kuće iz razloga zato što imamo dozvolu samo na jednom mestu da imamo septičku jamu koja je nepropusna i tako funkcionišemo. Dopada mi se što je pogodno i za porodice i za veće grupe turista jer mogu lako da se organizuju sa ovoliko prostora. Tako je, kako gostima odgovara, tako će oni da sebi... Da se raspodele. Tako, raspodele. Evo nas kod druge smeštene jedinice koja se zove Zoka Petra. Ona je nešto manja. Ovo je manje gabarita, ovo je... Izvinite što prekidam, ali moram da kažem da mi ovo deluje kao raj za zaljubljene. Pa jeste, za zaljubljene mi smo stavili po Petri i po Zorani, zato Ilija još nije bio rođen tad, pa... Ali bit će i on, bit će on, bit će i za nje. Da bude treća sreća. Već gradite za Iliju ovde pored. Šta pravite tamo? Tako je, tako imamo... Tamo pravimo bungalov koji će biti sa slamaricama i bit će nešto sasvim neobičajno i posebno. Vremeplov u prošlost. Iskosti, tako je, kao što je nekad bilo. Šta ste koristili za građu? Ovo je građena, znači spoljna daska je od bukve. Ove talpe sam dole ispod koristio dedine, neke stare tesane grede, ali nisam hteo da ih zanemarim, da ih bacim, da ih izgorim, zato što... Eto, isto veže neku uspomenu za sve to. I još su dobre. Mogu da služi, tako je. Kakav je kapacitet ove kućice? Ovaj gabarit, njegova površina je nekih 9 metara kvadratnih, 3 sa 3, on je montažno-demontažno. Koliko ležajeva? Imamo 2 ležaja, možda pomenuti. Da zavirimo. Pa da, lepo sam rekao. Idealno za zaljubljene. Pa jeste, znači... Mogu samo da navijam da se spoje kreveti. Pa mogu, naravno, znači oni su lako spojivi, što se kaže. I ovde je klimatizovano bez klime. Tako je. Prirodna klima je samo ovo drvo pored koje štiti od sunca da ne prodru sunčevi zraci. Prirodna klimatizacija. Osvetljenje nam je na akumulator, pošto nemamo struje. Aha. I, eto, možda vidite da je sve od prirodnog materijala, da je daska u pitanju, spolja unutra. Ovde nije ni potrebna druga izolacija. Siguran sam da naše gledaoce, pogotovo prave ljubitelje prirode među njima, zanima kakve su cene vaših smeštaja i koje aranžmane nudite. Cena noćenja je 1500 dinara po osobi, a što se tiče aranžmana, odvojeni su doručak, ručak i večera, pa ko šta želi. Doručak i večera su 500 dinara, a ručak 1000. Da pitam da li postoje neke pogodnosti za najmlađe goste. Deca do 7 godina ne plaćaju smeštaj, kao ni hranu, a do 10 godina 50% plaćaju. Svaka čast na tome. Po vašoj deci se vidi koliko volite najmlađe. Baš tako. Posebno mi se dopada što goste zaista vraćate prirodi. Vaše domaćinstvo je među retkima bez struje i internete. Ne. I na tome bih vam čestitao. Hvala. Jer pruža priliku gostu za doživljaj pravog odmora bez gledanja u telefon i opterećivanja raznoraznim vestima, notifikacijama i sl. Jeste. Signal za mobilni ima samo MTS operator. Baš tako, da. Slađo. Pravo seosko-turističko domaćinstvo ne bi bilo bez sobstvene proizvodnje hrane. Šta sve uzgajate? U selu čuvamo koze, čuvamo svinje i kokoške. A imamo u bašti isto dosta povrća. A isto tako i ovde u bašti imamo kupusa, paradajza, krompira, paprike koje uzgajamo za potrebe u domaćinstvu. I naravno gostiju. I gostiju, da. Hrana je apsolutno zdrava i prirodna. Baš tako, potpuno organska hrana bez dodatne neke hemije koja bi ugrozila zdravlje ljudi. Za ugostiteljske čarolije ispod Sača glavni je domaćin Zoran. Pa... Uglavno. Malo izbog kamera, ali nije ni za damu da se dimi ovde. Imate vi vaš prostor unutra koji ćemo posle videti. Domaćine, šta nam spremate? Što danas spremamo meso sa povrćem ispod sača ili u zemljanoj posudi. Možda lepše zvuči. Mm. Ovo je... Džabe slika preko kamere.
kad je ovo uživao neopisivo. Nikako dok ne dođete na licu mesta da se uverite i da probate. Šta ste sve stavili unutra? Znači, ovdje imamo svež krompir, imamo meso, šargarepa, ima luk, ima paprika, paradajz. Koje meso je u pitanju? Meso je domaće svinjsko. Kad je stavljeno? Ima par sati. 3 sata kako se već krčka. I već smo na kraju, ovo je finiš. Boga mi, dug proces. Ogladao sam gledajući. Jel pri kraju? Pa ovo je možda još nekih 15 minuta zbog šargarepe, inače ovo je bota. Odlično. Da. Možemo i da ga probamo. Onda da ga pustimo da se finišira u miru. Vredne ruke domaćice slađe. Šta to mesite? Vlaški uštipak sa sirom i jajima. Vlaški plaćinte. Verujem da je to gostima omiljeno kad dođu. Jest, uštipak koji se puni sa sirom i jajima i onda se ovde prži. U dubokom ulju. Jest. Pored njih spremamo i tortilje koje se spremaju direktno na plotni kao nekada radile naše bake. Šta se još može naći na vašem jelovniku? Uglavnom u zemljenim posudama, pasulj, kupus, meso sa povrćem ispod mesa. A što se tiče ostalog dela, domaći hleb, tortilje, ovi uštipci i kao dezert najčešće idu domaće profe punjene. Vidjet ćemo ih kasnije. Čini mi se da je ovde pravo uživanje jest. Kad pada kiša kao danas. Jeste, u ovom delu imamo, da, evo imamo goste, tako da je ovaj... Dobro mesto za... Da se sakrijemo. Da se sakriju kad je loše vreme. Ali je svakako najlepši ručak napolju. U prirodi, da. Još je svuda ladovina. Jest. Idemo malo da popričamo s gostima o njihovim utiscima. Samo izvolite. Danas su tu na našem imanju. Dobar dan. Ovde su Smiljana i Daniel koji se svakodnevno druže sa nama i koji su nam od velike pomoći. Dobar dan. Dobar dan. Čujem da mnogo volite da dolazite ovde. Pa tako je, volimo i nebrojano puta smo dolazili. Ja bih ovo definisala kao jedan mali raj na zemlji. Mislim, domaćini su srdačni, hrana je odlična, priroda je divna. Mislim, odmor i za oči, i za dušu i za telo. Slažem se. Prava antistres terapija, pogotovo za ljudi iz grada. Mi koji puno radimo, znači ovde dođemo malo da se... Nadišemo prirode, što bi se reklo. I napunite baterije. Tako. Domaćine, prolazimo pored natpisa Zokin Gorunjiš. Šta znači Gorunjiš? Ovako, Gorunjiš je hrastova šuma ili mesto na kome ima par hrastova, tako kao ovdje što vidite, znači imamo primjer. Ovdje se nekad vezala krupna stoka goveda, zato što je kanjon veoma blizu i tu non stop preko leta kad su velike vrućine struji vazduh. Mi smo dodali Zokin zato što moja starija ćerka u početku kad je planinare dovodila ovde, mi smo njoj dozvoljavali samo do tuda zato što je ovde vidikovac iza nas, znači na par metara, koji nije opasan, znači može bilo ko da priđe, čak i deca. I po njoj smo dali ime. Zasluženo. Hajdemo do prvih vidikovaca. Imamo priliku da vidimo jednu specifičnu pojavu, a to je šuma koja raste iz kamena. Ovako, znači ovo što vidimo, ova šuma koja raste ovako iz kamena, to je uglavnom grabova šuma, grab, znači ovo je grab, ovo je jasen. I on je najotporniji, znači što se tiče, nije zahtevan da raste samo u zemlji ili na zemlji, znači on može da, jako je... fleksibilan, da kažem, raste svuda, po kamenu i otporanje. Evo, upravo smo stigli do jednog vidikovca, to je vidikovac bukva. Ova bukva je stara otprilike 150 godina. I odavde se pruža jedan prelep pogled na sva tri kraka Lazarevog kanjona. Imamo Mikulski krak, Demižlog i Vejski krak. I Kovijski potok koji ćemo da vidimo sa Petrinih stena kasnije. Dobar dan, gospođa Bukvo. Baš ste u godinama. Pogled je zaista veličanstven, kao da smo na krovu sveta. Odavde se pruža jedan prelep pogled na kulu. Dubina nam je nekih 300-350 metara. Verujem i da su gledaoci ostali bez daha. Tako je. Ovo je bukvalno, ja kažem, uvek neka kopija onog Bora na Tari, kad se gleda isti je vidikovac, sličan. Samo što je ovo bukva. Samo što je bukva.
Svako ima svoju bukvu. Svako ima svoju bukvu. Slažem se. A ova bukva inače odoleva godinama. I vremenu i vremenskim prilikama, na samo ivici kanjona. Svaka je čast, baš i za divljenje. Kako ne? Inače je glavna atrakcija za slikanje naših turista ovde. Ja sam apsolutno ostao bez teksta, tako da ću da zamolim da mi kažete gde smo. Ovako, stigli smo do Vidikovca Petrine stene. Vidikovac je dobio ime po mojoj ćerki Petri, a Petra je dobila ime po mom pradedi. Pradeda je, rekli smo, najzaslužniji za sve ovo i hteli smo da i njega ugradimo u sve ovo da ostane nezaboravljen. Ovde se pruža jedan od najlepših pogleda sa našeg imanja. Vidimo sva tri kraka Lazarevog kanjona. Mikuljski krak, koji je desno od nas, pogled na kulu. Kula je jedna izdvojena stena, znači ona je sama za sebe, izdvojena je od ivice kanjona. Imamo Demižlok krak i Vejski krak. Ovde desno od nas je Kovejski potok. Možemo slobodno kažem da je to četvrti krak ovog kanjona. Kamere mogu da zabeleže i najbolje da ljudi dođu uživo da se uveri u sve to. Jer ovaj cvrkut ptica, ovaj miris, svežina ovog vazduha, to ne može da se dočara nikako. Sve ste savršeno rekli. Da uživamo malo. Kod Lazarevog kanjona imamo i pitomu prirodu, a u blizini nas su Novi Vidikovci. Tako je, znači vidite, ovo je jedna predivna površ na kome može da se dođe slobodno. Čak i oni koji se plaše, znači ovde mogu da uživaju, dok ovi hrabri mogu da bace pogled na Lazarev kanjon. Odavde idemo posle na Vidikovac još jedan da pogledamo. A ovde je, eto, slobodno mesto za šetnju, za uživanje. Pridružile su nam se i mlade snage da nam pokažu ovaj Vidikovac. Ovo je Vidikovac Ilija Mali. Dobio je ime po dedi Iliji, a i po našem sinu Iliji. Inače, ovo je najlepše mesto, omiljeno mesto naših gostiju, mladenaca koji ovde obavljaju svoje venčanje. I to može kod vas. Baš tako, da ovde dođe matičar, upravo tako matičar, i ovde bude venčanje. A naravno, u našem skromnom domaćinstvu onda bude i ručak. Da traje brak ko ona bukva. Baš tako. Ovde su naši prijatelji koji dolaze često kod nas, ali vole i svoje prijatelje druge da dovedu. To je posebna čar ruralnog turizma. Baš tako. Dobar dan, dobri ljudi. Dobar dan. Izvinite što vas prekidamo. Hvala. Kakva su vaše iskustva vezana za ovo domaćinstvo? Ali budite iskreni. Iskreno, ovde je fantastično, znači Lazarev kanjon, Lazareva pećina, Zlotko je jedna od najlepših sela u Srbiji i najveći po površini sela u Srbiji. Ja sam iz Beograda, ali ovde sam vrlo često i uživam i sa ljudima i u prirodi. Da li je neko od vas prošao kroz dno Lazarevog kanjona? Sa druge strane da, ali direktno dole nismo išli. Niko se nije usudio. Jesam. Gospodin je bio čio. Imamo junaka. Kakva je to avantura? Baš je zahtevna, znači zahteva dosta kondicije, snalažljivosti i naporno je, definitivno. Ali se vratite puni utisaka. Pluća su puna utisci, slike, divokoze, po koji poskup, zavisi koji vremenski period i to je to. Ovo možemo da preporučimo kao jednu od top 10 destinacija u Srbiji. U prvi tri. Izvinjavam se na lapsusu. Ja vas prekidam, ja ne bih preporučio, ja bih stavio pod obavezno doći ovdje uživati. I ja. Po preporuci domaćina sa nama je danas i Danijel Aleksić, izuzetan poznavalac Lazarevog kanjona i Lazareve pećine. Inače, član planinarskog kluba Dubašnica. Kako izgleda staza kroz Lazarev kanjon i koje su sva, da kažemo, iskušenja na njoj? Da, ono što je neophodno da kažem na početku, da je kanjon pod zaštitom prve kategorije. Dakle, pod zaštitom države, neophodno javljanje upravi Srbija šuma. Kanjon je dosta neprohodan. Taj srednji krak gde se uglavnom ide je dugačak nekih 7 km, neki prosek je da se pređe za 5 sati. To vam dosta govori koliko je to neprohodno. Neka je praksa da se ide s jeseni iz dva razloga. Prvo, ima manje zmija, onako dosta neprijatno pošto je ovdje jedno od većih legla poskoka u Evropi, a i neprijatno je zato što sada leti ne može ništa se vidi.
s jeseni kada padne lišće, kada je hladnije, kada se povuku zmije, uglavnom tada planinari kreću se kroz ovaj kanjon. Inače, kroz sam kanjon nema staze uređene. Prvo, zato što je zabranjeno bilo kakva ljudska aktivnost na uređivanju. Drugo, zato što bi bilo i nekako loše da se tu nešto menja. Prosto ljudi se kreću tim koritom Lazareve reke, koja je nekada tekala tu. Sada teče samo kada se topi sneg, ima više vode. Inače, sama reka ponire na kraju, odnosno na početku kako se uzme. Preko jeseni, preko leta je korito suvo. Tako da je kretanje koritom. Ono što je možda malo neprijatnije, ekstremnije, ljudi se kreću s kamena na kamen. Treba dosta te neke spretnosti, dosta neke dobre obuće. I ono što je recimo nezgodno, što nema signalac celim kanjonom, pošto je kanjon zatvoren. Eto, što se tiče opasnosti, možda bih ih izdvojio možda malo veću populaciju poskoka. Mada ko se malo čuva, zmije uglavnom nikad ne napadaju same, uglavnom kada su ugrožene. I ono što sam ja recimo dobio kao neke informacije da može da bude problem, to su divokoze. Pa eto, recimo, možda divokoze negde na stenama kada ostaje ljudsko prisustvo, hoće da se sklone, da potrče, da pobegnu, pa da obore neki kamen. Možda nije loše da se ima kaciga, ali moje iskustvo nije tako da su divokoze bilo kada pokrenuo je neki kamen. Uglavnom su to priče planinara. Daniele, evo nas pred jednim od najvećih prirodnih čuda istočne Srbije, Lazarevom pećinom. Uputite nas malo u ove predele. Južni Kuč je poznat kao najveće nenaseljeno prostranstvo u Srbiji. Poznat pod najvećim sastojima bukovih šuma u Evropi. I neki kažu da na Južnom Kuču živi najveća populacija vukova u Evropi. S obzirom da je Južni Kuč kraško područje, bogat je tim speleološkim objektima, turistički najpoznatiji speleološki objekat je Lazareva pećina. Onda da ne časimo časa. Da, izvolite. Veličanstveno. Lazareva pećina proglašena je prirodnom retkošću i zaštićena kao spomenik prirode od 1949. godine. Zavod za zaštitu prirode Srbije proglasio je 2005. godine Lazarevu pećinu objektom geonasleđa Srbije. Postoje dve neke legende kako je pećina dobila ime. Prva legenda je po knezu Lazaru Hrebljanoviću da se deo srpske vojske posle kosovskog boja sklonio u Lazarevom kanjonu i Lazareve pećini. Druga legenda je po hajduku Lazaru. Istočna Srbija je poznata bila po hajduči, čak do Drugog svetskog rata su se ovde pojavljivali hajduci. Verovatno ste čuli za Ivana Babajića i za neke mnoge druge. Tako da su oni uglavnom koristili pećinu za neko svoje sklonište. I ovde na ulazu u pećinu videli ste neke arheološke ostatke, da su ljudi ovde boravili i u bronzanom i u gvozdenom dobu. Takođe ćete videti i ostatke nekih životinja iz ledenog doba. Inače, Lazareva pećina je jedna od najlepših i najdužih pećina nezvanično u Srbiji. Neka pretpostavka da ima negde oko 10 km kanala. Mi se krećemo kroz ovaj turistički deo Lazareve pećine, koji je zapravo nekada bio tok Lazareve reke. Primetit ćete kako se krećemo, naslage zemlje. U nekom momentu, verovatno usred nekog tektonskog poremećaja, reka je promenila tok i krenula je da teče i stvorila je ovu Lazarevu pećinu. Pećina je jako bogata svim vrstama pećinskog nakita. U pećini živi dosta vrste slepih miševa. Ljudi se uglavnom iz nekog neznanja boje slepih miševa i zanemaruju prosto tu činjenicu da su oni jako korisni jer regulišu broj insekata u prirodi, tako da uživajte. Ovo je deo pećine koji se zove Fontana želja. Kada su kiše i kada se topi sneg, ove bigrene kadice budu uglavnom pune vode, pa posetioci vole da bace neki novčići za zamisle želju. Ovde imamo ostatke kostiju životinje iz ledenog doba. Dakle, kao što vidimo na ovoj lepoj ilustraciji, imamo kosti pećinskog medveda, pećinskog glava i pećinske hijene. Ili je pećina bila dom ovim životinjama, gde su se oni skrivali, ili je nekadašnji tok Lazareve reke donelo kosti. Pri probijanju ovog dela i uređenju za posetioce, kosti su pronađene, deo kostiju je ostao ovde kao eksponat. Uglavnom, speleolozi kada istražuju pećinu i onaj ko prvi uđe ima tu čast da prvi istražuje neki deo pećine, neki običaj da daju ovaj pećini, odnosno deo ima pećinskog nakita i imena. Ovaj deo je zbog ove akustike koju čujete, dobio ime koncertna dvorana, a ovaj deo gore nazvan je loža kneza Lazara, gde po legendi on kao sedi. Inače, svaka pećina ima i neku svoju legendu, legenda Lazareve pećine, je ta devojačka soba. To je jedan deo pećine gde su ljudi skrivali devojke i decu za vreme Turaka. Legenda kaže da kada je Turčin pokušavao da uđe,
pošto je mogao samo jedan puzeći. Čuvar ga sačeka negde na izlazu i tu ga ubije. Prosto jer on ne može da se uspravi, mora puzeći da uđe. I pošto Turci nikako nisu mogli da uđu i da osvoje tu sobu, da zarobe te ljude, u jednom momentu su čak upalili veliku vatru da bi ih ugušio i međutim, pošto je pećina šuplja, krešnjak je u pitanju, dim je išao gore, tako da su svi ti ljudi koji su tamo tražili utočište i sklonište ostali bezbedni. Ono što malo pre nisam napomenuo je da je temperatura u pećini tokom cele godine konstantna i ovde imate termometar, možete da vidite. U principu je to mala oscilacija, pola stepena, ali je temperatura uglavnom ista u toku cele godine i leti i zimi. Naišli smo na deo pećine gde prolazimo iznad sifona. Dakle, ovde se ponovo pojavljuje Lazareva reka, ona ponire negde gore na planini, u tom srednjem kraku, koji se zove Demižvok, i zatim se pojavljuje ovde. Ovaj deo ovde, ovaj sifon je povezan sa vrelom koji se nalazi na početku akumulacije Lazareve reke. Ono što ja znam, kada su rađena neka istraživanja kretanja vode, kada su puštali boju gore na Dubašnici, odnosno na ponoru Demižvok, voda se ovde pojavila posle 52 sata. Tako da možete da zamislite koje je to kretanje vode podzemno, kada je potrebno 52 sata da se ovde pojavi ponovo. Dragi moji Mustecići, danas ste nam prikazali novu dimenziju ruralnog turizma. Najiskrenije vam želim da nađete snage da nastavite na ovaj način, jer imate nešto zaista posebno. Čini mi se da povratak prirodi u našim emisijama nikada nije bio evidentniji kao kod vas. A sad mi recite, kako je došlo do ideje za sve ovo? 2018. smo počeli da se bavimo ovim poslom, a nateralo nas je to što je bilo sve više turista koji su dolazili, obilazili ovaj kraj. Inače, Kovej je najpoznatiji u Evropi kao kamp. A da bismo njima izašli u susret po pitanju vode, higijene, toaleta, odlučili smo se na ovaj korak. Da li od starta išlo glatko kao sad, pogotovo u komunikaciji sa strancima? Išlo je glatko u tom smislu što smo imali volju za napretkom i nije nam ništa bilo teško i da učimo i sa njima da komuniciramo, a i da ih dočekujemo ovde i da oni budu zadovoljni i da odu sa našeg imanja sa nekim pozitivnim informacijama i sa nekom pozitivnom energijom. Verujem da vas gosti naširoko reklamiraju svojim prijateljima i poznanicima. Da, ta reklama je inače najbolje i prošla od usta do usta, tako da su jedni prijatelji dovodili druge i to se proširilo i pročulo, a da nismo ni očekivali ovakav odziv i ovakav odjek. Lepa reč i Vozena vrata otvara, dovelo je mnogo ljudi ovde kod nas i planiramo da proširimo u tom smislu da decu jednog dana ovde uposlimo i da ostanu na imanju. Da nam se domaćin ne oseti zapostavljeno, da čujemo malo i njegovo viđenje vašeg posla. Koji su planovi za razvoj i budućnost ovog domaćinstva? Ovako, planovi za budućnost su nam da i dalje ovo sačuvamo tako kako jeste. Ne promenimo puno toga, znači, sem onoga što moramo u svemu ovome, ali cilj nam je da ovo stane što prirodnije, što zaštićenije, znači, od vremena koje dolazi. Tako je, zato što ne bismo hteli da ovde u jednom danu bude 500 ljudi, da sve pogazimo, da uništimo, nego nam je cilj da svi ovi koji mogu da budu tu da brave kod nas, da mogu da uživaju u svemu ovome, da ne bude prevelike gužve, a da imamo, eto, u kontinuitetu, znači, određeni broj ljudi i posetilaca. Sve što sam ovde doživao moram pripisati jednoj glavnoj stvari, a to je vaša međusobna ljubav koja se osjeća u svakom deliću domaćinstva i svega što ste nam pokazali. Pa jeste, upravo ste. Znači, da se nas dvoje ne slažemo, svega ovoga ne bi bilo i ne bi moglo tako da funkcioniše i da izgleda tako kako jeste. Pa jedno drugom smo velika podrška i poslove smo inače podelili i mislim da najbolje kao par možemo da funkcionišemo. Kao ti? Pojedinačno kao ne bismo uspeli. Da pokažemo to i gledalcima, ako da sada nisu osetili. Kako je lepo videti celu porodicu sa trpezom. Stiže nam i Zoran sa sačem. Zoki, jel stižeš? Ide. Šta sve imamo ovde? Imamo tortilje, imamo plašinte i meso koje je u tronošcu prženo i sir. Impozantno. Domaćine, pa dušu si mu uzeo. Ko je vodio računa o saču dok smo se mi šetali po okolini? Pa, bukvalno sam se krčko. To je prednost ovog jela. Yes. Traži vreme za spremanje, ali ne traži kulara. Zato što su neki nestrpljivi kad ovde dođu, pa onda žure da što pre.
ali ne može, znači to... Ovo je grilovani sir. Jeste, grilovani sir, punomasni grilovani sir. Da krenemo od njega onda. Baš je ukusno, ali treba paziti jer je jako. Domaćine, ja bih vas zamolio da mi sipate ovo blago iz sača. I šargarepica za bolji vid. To se čekalo. Da isečem parčence mesa, već osjećam da je meko. Bez spremca, svaka čast. Osjeća se da je pravljeno u zemljanoj posudi. Nije to to kad se sprema u nečem drugom. Da uzmem i jednu plašćintu. Dobro sam rekao. Plašćinta, da. Možete pak sa sirom i jajima. A šta vi, mlade dame, najviše volite od svega ovog? Krofne? Pa mi je to najbolje i... Sač. Sač? Nego šta? Ja ću prvo da uzmem sira. Prvo predjelo, normalno. Onda da gasimo kamere i uživamo u ručku. U zdravlje! Prijatno svima. Domaćini Musticići, priredili ste nam doživljaj za pamćenje. Čuvate prirodu, tradiciju i prave vrednosti koje nekada zaboravimo od jurnjave na sve strane. Spojili ste turizam i prirodu na najbolji mogući način i želim vam da vaše domaćinstvo doživi bar troduplu budućnost u odnosu na to koliki mu je vek duga istorija. Hvala vam na svemu, a pogotovo što ste se vi okupili da nas ispratite s toplinom i u, slobodno mogu reći, velikom stilu. Sebi još samo da poželim da se što pre ponovo okupimo ovde zajedno. Doviđenja i svako dobro. Srećan put. Sve najbolje.